na licu mome govori da ćemo sada raditi nešto veoma lepo i ukusno, a u pitanju su krempite. Hoćemo li krempite? Hoćemo. Neki pravu sam. Dobro. Recepata za krempite ima raznoraznih, manje više su svi pa slični. E sada, budući da sam ja odrasla u jednom blizu mesta, nisam odrasla baš u mestu, u Samoboru, već pored, u gradu koji je pored, ali smo odlazili često u Samobor, a Samobor je najpoznatiji u stvari od celove naše bivše nekadašnje zemlje po najboljim krempitama. Čuvene su te samoborske krempite, te se ja nisam zaustavila dok nisam našla njihov originalni recept, jer moja mama je pravila isto na svoj način, ako bile su nekako tanje, svako ima nešto drugo, ali ovo su one na koje sam ja navikla u detinjstvu i želim baš takve da vam sada napravim. Evo kako se radi. Za početak uzet ćemo 1 litar mleka, tu je, i stavit ćemo u litar mleka, to sad pravimo fil, onaj žuti, lepi. Tako. Stavit ćemo i uključiti da se greje i da provri zajedno sa 3 vanil šećera. Evo ih. Sipamo unutra. I taj veoma važan sastojak, ako želite da vam krempite budu onako velike, da ta fila bude izdašna, da ne bude onako manja, mada i tada ukusna. Ali taj sastojak jeste u stvari želatin i često će izostati iz raznih recepata za krempitu želatin, ali jedna kašika želatina se razmuti u 50 ml hladne vode i to je onda ovako, ovo želatinasto. I to stavljamo sve zajedno sa vanil šećerom i mlekom da provri. Tako. Sad ćemo to sve izmešati. Ne morate sve vrijeme da mešate, ali kad svratite da promešate. A za to vrijeme možete da pravite ovaj drugi deo tog istog fila, jer to će se na kraju sve sjediniti i bit će onaj žuti, ogromni, lepi fil. Imamo 10 žumanaca. U 10 žumanaca dodajemo 250 grama šećera. Najobičnijeg, normalnog šećera. 250 grama i 4 kašike gustina. Evo ga ovdje, dakle ne brašno, već gustin. 4 kašike, sve zajedno, sve uđi unutra. Tako. I sad ćemo ovo da mutimo, samo prvo malo ovako da mi baš ne leti na sve strane. E, baš. Da ja sad idem bolje tamo, tako, da mi ovo ne iskipi. E tako, pre nego što provri, sklanjate sa ringle. Dakle, ne treba skroz da provri, već neposredno pre sklanjamo ovo mleko. Ćemo ostaviti sada, u stvari sjedinit ćemo sa ovim tamo žutim filom. Samo da provjerim da li ovaj žuti fil, to i vi uradite, skroz umućen, odnosno da se ne osjeća šećer više, da se šećer istopi unutra. To je to, tako je. Dakle, mutite, mutite sve dok se šećer ne istopi. I sad ćemo uzeti ovo mleko sa gustinom i vanil šećerom i sipat ćemo ovdje unutra sve i izmešati. Pazite, samo vruće je. Šerpa će nam još trebati. Samo ćemo sad prvo ovo da umutimo sve zajedno. I sada sve ovo zajedno vraćamo nazad u šerpu. Je malo presipanje, ali nije strašno. Ako se pitate što nismo stavili odmah ovaj žuti fil u mleko, da se ne bi zgrudvalo ovako, ja kažu, bolje. Tako da, poštujemo recept. E, sada. Emo! Tako je. Sve unutra i sada ovo opet ide sve na
šporet dok se ne zgusne. Jer sada unutra ima i gustina i onog želatina i sad će to da bude jedna lepa smesa. Samo moramo da sačekamo i da mešamo sve vreme da ne zagori dole na dnu i da se ne zgrudva dok se ne zgusne. Taman za to vreme bilo bi dobro da vam to bude tu blizu i da odmah pored ne gubite vreme, već mutite belanca. Tako da ću ja ovaj moj mikser prebaciti malo bliže. Tako. I ovih 5 belanaca, pardon, ovih 10 belanaca ću sada umutiti taman dok ovo mešam. Ha, paralelno. Ne mogu ovo da vrtim, na ovo da ne vrtim. Ruka mi ide jedna za drugom. Pa kad smo mi žene hobotnice, šta ne radimo? Pa u desno. I mešaj! Bolje da ja manje džuskam da mi ne zagori. Opa, lepo je krenulo da pucka. Dakle, upravo je ovde ovo lepo umešano. Tako, promešali smo. I sad stavimo sa strane da se ovo malo prohladi. Ali ne do kraja, jer ćemo umešati onda ove belance sa ostatkom krema. Ali ne dok je skroz vruć, nego malo da se prohladi. 10-15 minuta, taman koliko je potrebno da u stvari napravimo kore. Kore će se za to vreme i ispeći. Evo kako, uzet ćemo pleh, uključiti rernu pre svega, da bude topla, čekajte do kraja, na 220 stepeni. I zatim uzmemo lisnato testo, koje ćemo staviti, dakle, ne unutra, nego skroz naopako okrenemo pleh, pa na ovu stranu. Razvaljat ćemo, evo ovde, već lisnato testo, dve kore su nam potrebne. I onda ćemo, dobro, ovako već sasvim dovoljno, uzeti to testo i staviti ga preko na ovaj pleh da se peče. Ukoliko je malo veći dimenzija, samo odsečete ivice baš po plehu, ali prilike je to, tako to. E sada, da ne pada dole. Jedna kora će biti baš ovakva, cela. To će biti donja kora i nju pečemo sada ovako. Stavimo i 10 minuta je potrebno da se ispeče. Gornja kora, dakle dve su nam potrebne, može isto ovako da se ispeče, ali jedna lepa onako caka, jedan savjet. Pošto krempite, kada su te kore gore, se onako teško seku, ta kora onako se udubi pa se sve onako malo izvije, pa to ne bude lepo, da bi se lakše posle seklo, da već imamo lepe kocke pripremljene. Gornju koru isečemo odmah na kocke. Sad možete vi da merite, ja ne merim, već otprilike. I evo ovako, možete malo sa viljuškama i donju i gornju koru. Sada vam treba viljuška da probodete. Svuda pomalo. I stavljamo da se peče takođe 10 minuta u rernu na 220 stepeni. Taman dok se to ispeče, možete, ako želite, da umutite i slatku pavlaku, ako želite da stavite, ukrempite na onaj žuti sloj i ovaj mali beli tanki gore. Moje lično mišljenje je da su prave, krempite bez toga, ali možete i to. Tako da smo mi napravili jednu i drugu varijantu. Taman umutite jednu slatku pavlaku. E sada, kada vam se ovo malo prohladilo, dok se ove kore ispeku, a mi već imamo pečene, tako da ne moramo da čekamo, evo ih ovde su. Tambarabam. Promešat ćemo, opa, jedno s drugim. Pošto je ova toplija, presuću ovde bolje. Unutra, ovaj žuti fil. Vidite koliko se već
i od samog malo stajanja zgusnuo, ali ne sme skroz, dakle, da bude hladno, jer se krempite prave jedu tople, u stvari. Tada su najlepše. Mislim, mogu i hladne, naravno, su najlepše tople. I sada promešamo kašikom varječom, nečim. A vi se dogovorite ko će da dođe prvi da proba. Svi! Šerpu? Može, kako ne bi moglo, naravno. Ko će šerpu? Ne dođe obah po šerpu. Nosite slobodno. Evo. I ja to najviše volim. Uživaj, goco. To je najslađe. E, a naš je Phil ovde gotov i dok goca tamo... Dobar. A da. E, da, to je to. I sada ćemo... Evo, možemo na ovom da napravimo. Uzmite neki ili pleh, ili šta god hoćete. Neku tepsicu. Gdje ćete da stavljate? Ovo će biti donja kora. Možda je ipak bolje da ja uzmem ovako neki pleh i da stavim unutra da se ne bi razlilo. Tako. E sada, nekoliko saveta još pre nego što završim. Recept je relativna stvar. Ako imate veća jaja, krupnija, treba će vam više gustina. Dakle, nekad su jaja manja, nekad veća. Moj savjet je da stavite, ja sam stavila recimo, rekla sam na početku 4 kašike gustina, ali ja stavim onako, to je skoro duplo bude, velike. To je otprilike 100 grama, tako da znate, bolje možda stavite u gramima, bit će vam jednostavnije. Ako imate veća jaja, dodajte još više gustina. Tako da je bitno u stvari da vam smesa na kraju bude dovoljno gusta pre nego što je pomešate sa belancima. Da se ne iznenadite, meni se dešavalo da neka bude preretka. Ja sam shvatila to u stvari zbog toga što uvek stavljam istu, količinu gustina bez obzira na veličinu jaja, a ne može. Tako da, dobro obratite pažnju, a kad vidite tamo da mešate, ako vam je preretko, dodajte još gustina, ali otprilike 100 grama da znate. I ova kora može da bude i veća, možete na veliki pleh da stavljate za rernu i onda će vam biti onako još i veća krempita. Fil će biti nešto malo tanji, ali ga ima sasvim dovoljno i za taj veliki pleh. Tako da znate i to. Vama na izbor, vama volja kako hoćete da uradite. I sada ćemo ovo sve da prespemo. Unutra. U suštini, Fil bi mogao da bude i gušći od ovoga. To je ono što da mi pričam. Jer kada bi bio gušći, onda ne biste trebali čak ni da stavljate u pleh ovako koji ima ivice, već bude jako toliko čvrsto da možete da stavite i na bilo koju tacnu. Tako. Može preko toga da ide i slatka pavlaka, ako želite. Moje mišljenje je da nema potrebe. Krempite su i tako sasvim ukusne, ali ako želite, evo na jedan ću kraj da stavim za one koji vole. Tako. I ovaj deo ovde da popunimo. Izravnam i ove ivice tu. Nisam merila po kockama. Biće jedna i po kocka. Bolje da sam merila po kockama. To je s ovim kvadratićima gore. Ali dobro, jasno vam je već. Po Boga mi biće dve. Jedna i po. Tako. I sada stavljamo naše gornje. Evo ih. Evo. Preko možete da pospete šećerom u prahu. Ako želite. Nekako i to ide na krempite. I onda vam ostaje samo da lepo sečete, čak može i dok su tople, i da uživate.